Štamp ovog jutra listamo sa novinarom nedeljnika Vreme, Radoslavom Ćebićem. Dobro jutro i hvala što ste goste novog dana. Hajde odmah da krenemo od večernjih novosti. Na drugoj i trećoj strani naslov Evropa je još cilj. Srbija neće praviti zaokret u spoljnoj politici ka Uniji, na što poziva Aleksandar Vulin. Dakle, ako je prvi spoljnopolitički prioritet zapravo članstvo Srbije u Evropskoj Uniji, kako je moguće da jedan član vlade, u ovom slučaju ministar Vulin, onda izjavi da bi trebalo da se preispita dakle, taj naš odnos prema Evropskoj uniji? Pa, u ovoj vladi mislim, postoje ljudi koji prosto testiraju javno mnjenje. Jedan od njih je Vulin, a u stvari je za Vulina, ne mogu da kažem, on ne bi trebalo ušto bude deo te vlade. Generalno po svojoj političkoj karijeri i svemu što je do sada radio, on nije zaslužio da bude ministar bilo čega, a pogotovo vojni. Ali mi smo od njega navikli na razne izjave i mislim da to služi za unutrašnju upotrebu. Dakle, on možda pokriva jedan deo biračkog tela koje možda ima tu vrstu aspiracije da se ne ide ka Evropskoj uniji, mada je kompletna Vučićeva politika koju on ovde već sprovodi, ona zagovara ulazak u Evropsku uniju već odavno. Upravo zato, dakle, kada postanete ministar, da li kao deo vlade imate obavezu da sprovodite politiku vlade? Naravno. Naravno da morate da sprovodite politiku vlade u nekim okvirima koji su zacrtani, odnosno onako kako je to premijer ili premijerka izneo u ekspozeu. Naravno da možete da imate i svoje mišljenje izdvojeno o nečemu, ali imati baš tolike različita mišljenja u okviru jedne vlade i navodi da ta vlada nije stabilna. Međutim, daleko je od nestabilnosti, mislim, to prosto se nije desilo. Upravo da. Dakle, evo, ministar odbrane izneo lični stav, to kaže premijerka. Dakle, da li ministar ima pravo da na tako krupnom političkom pitanju iznosi lični stav? Nema na tako krupno. Ako ima pravo, naravno, da iznese svoj lični stav, čak i ako se toliko razlikuje, onda postavlja se pitanje zbog čega si ti u toj vladi, ako ta vlada ne sprovodi tu politiku koju ti zastupaš. Dakle, onda bi moralo da se sedne, razmisli da li ti treba da ostaneš deo te vlade ili ne. Da li ta vlada treba da postoji tako kakva jeste uopšte. Međutim, nije to prvi put premijerki da ona prosto toleriše silne disonantne tonove u svojoj vladi, što će reći da ona nju u stvari i ne vodi. Ona se u stvari samo jedan put, i to sad skoro ozbiljno naljutila, a to je u ovoj svađi sa ministrom bez portfelja Nenadom Popovićem kada je komentarisao štampanje ili distribuciju gej slikovnica. Kako to deluje da kažete naljutila se na ministra Popovića? Pa meni je to jedini put delovalo da se ona zaista ozbiljno naljutila. Ja potpuno razumem, ja ne delim stav ministra Popovića, naprotiv, razumem da je premijerka imala primedbe na to. A kako razumete sad ovo, dakle, vezano za ministra Vulina? Ovo nije samo jedna izjava koja se vezuje za Vulina, da ne pričamo, ja ne bih baš mnogo o tome. Mislim, pretpostavljam da je to, da je tu nju veoma lično pogodilo i da je zbog toga tako reagovala. A za sve ostale ispade drugih članova vlade, međusobne neke trzavice i svađe, ona do sada nije, bog zna kako reagovala, prosto je ostavila svakome, kao što sad kaže, pa ima pravo da misli drugačije. Pa kako onda ministar Popović nema pravo da misli? Pa kažem, ja mislim da je to lično. Evo i kurir Jadranka Joksimović, Vulin se malo zaneo, Srbija zaslužuje da uđe u Evropsku uniju. Evo, malo pre ste ispomenuli razlog zbog čega za ovakvu izjavu su i opredelio ministar Vulin. Ali da li od ovakve izjave, recimo, bi trebalo da se distancira, s obzirom da je naš prioritet, kao što sam rekla, članstvo Srbije u Evropskoj uniji i predsednik Srbije, ali i premijerka Ana Brnabić? Da li oni treba da se distanciraju? Pa to oni već i rade, direktno ili indirektno. Kažem, mislim da to Vulin prosto pušta neke probne balone. Mislim da samo pokriva taj deo biračkog tela, kao što sam već rekao, koji možda ima drugačije mišljenje u vezi sa Evropskom unijom.
Da, evo i na trećini puta, to je i pod naslov ovog tekstu večernjim novostima, gde je Srbija u pregovorima sa Evropskom unijom, dakle, otvorila je 12 od ukupno 35 poglavlja. Kako vama deluje pravac u kojem ide Srbija, kada govorimo o evropskim integracijama? Sad, ja sam dosta pratio ovo poglavlje 23 što se tiče pravosuđa. U tom smislu ne ide, ne mogu da kažem za ostala poglavlja, pošto stvarno nisam toliko pratio, ali ovo ne ide nikako. A mislim, ako to bude bio uslov da se uđe u Evropsku uniju, onda nećemo ući nikad, ako se stanje pravosuđa ne bude popravilo. Ali ja sve nekako mislim da je negde i Vučiću obećano da možda to neće biti, da sva ta poglavlja ne moraju da se zatvore, da je najvažnije da Srbija prizna Kosovo i da će onda možda postojati mogućnost da Srbija nekako preskoči te... A šta mislite o porukama koje možemo sad u poslednje vreme da čujemo vezano i od strane pojedinih lidera država koje su članice Evropske unije, mislim, konkretno na... Pa te poruke nisu, mislite, na Makrona. Da, pa nisu ni malo ohrabrujuće za ovaj region, ni za Srbiju, naravno. Ali, opet kažem, i u okviru Evropske unije postoje zemlje koje prosto nekako su zadužene za određene zemlje u pristupu. Recimo, da nije bilo Nemačke, pitanje da li bi i kada bi Hrvatska ušla u Evropsku uniju. Čini mi se da predsjednik Vučić, i kad je bio premijer i kad je bio prvi potpredsjednik vlade, da igra upravo na tu nemačku kartu, dakle da Srbija treba bude nemački pulen i da Nemačka treba da osigura Srbiji ulazak u Evropsku uniju. Ne znam da li će se to dogoditi, ali ne bi bilo nemoguće. Dakle, bez obzira na to, recimo, šta kaže predsjednik Francuske Macron, mislim da, što bi se vojničkim terminom reklo, Nemačka duži Srbiju što se tiče ulaska u Evropsku uniju. Kako vam deluje ta 2025. godina onda? Realna za ulazak Srbije u Evropsku uniju? Ona bi mogla da bude realna kada bi se zaista ova država potrudila da ispuni... Što se tiče ispunjavanja poglavlja, nije to nemoguće dostići do 2025. Ali je zaista veliko pitanje da li to ova vlast želi, da li je sposobna da to izvede. Što se tiče pravosuđa, evo vidite, oni upravo rade sve suprotno sa ovim amandmanima na Ustav, odnosno izmenom načina biranja sudija i tužilaca. Rade sve suprotno onome o čemu se Skupština 2014. u akcionom planu sama dogovorila. Dakle, isti ljudi su bili na vlasti i tada i danas. Ono što su oni izglasali u Skupštini pre 4 godine, to nema veze sa ovim amandmanima koji su sada podneti. A da samo uprostim, ovi amandmani omogućavaju i dalje izvršnoj vlasti da ima presudnu ulogu prilikom izbora sudija i tužilaca i na taj način da indirektno utiče na pravosuđe i procese koji se u pravosuđu sprovode. Hajde najavimo konferenciju koja će biti sutra, organizuju Fundacija Friedrich Ebert i Nedeljnik Vreme pod nazivom od 1918. do 2018. Mir, demokratija, ljudska prava. Šta smo naučili? Da, šta smo naučili? Dakle, koje odgovore ćete pokušati da dobijete kroz ovu konferenciju? Pokušat ćemo, dakle, samo da kažem da je konferencija sutra u 17.00 u Jugoslavenskoj kinoteci. Prvo će govoriti, uvodne reči će imati Markus Mekel, on je bivši nemački poslanik Bundestaga, i Ivan Ivanjik, književnik i prevodilac. A učešće u razgovoru u panelu će uzeti sociolog Jovo Bakić, istoričar Predrag Marković, politikolog Đorđe Pavićević i novinarka i pomoćnica glavnog urednika Vremena Jovana Gligorijeveća, sve će voditi Filip Švar. O čemu će oni pričati, pa vidjet ćemo sutra, ali Prvi svjetski rat jeste verovatno najznačajniji događaj u 20. veku i njegovo izbijanje i završetak će roditi mnoge sukobe kasnije koji će biti krvaviji i veći, mislim, naravno, na Drugi svjetski rat. Izrodit će i hladni rat posle Drugog svjetskog rata i tako, mislim. To je jedan specifičan trenutak gde su nestala tri carstva u Evropi, gde su nastale mnoge nove države. To je trenutak kada se
borba za ljudska prava, odnosno i za ženska prava u Velikoj Britaniji veoma zahuktavaju, gde žene prvi put dobijaju pravo glasa relativno brzo posle Prvog svjetskog rata. Dakle, delovalo je, osniva se i Liga naroda, delovalo je kao da se kreće u neki veliki progres, međutim... Šta smo na kraju? Dakle, evo za ovih 100 godina, da li svijet nauči da zajedno traga za odgovorima na probleme, pa i na krize, pa koje su izazvale? Pa evo i predsjednik Vučić je juče u Baku, juče ili prekoče, primetio da kao neće baš da prejudicira, ali čini mu se da je ova današnja svjetska situacija slična onoj pred Prvi svjetski rat. Možda je u pravu. Mi jesmo svesni danas da imamo velike krize, velika žarišta širom sveta, da ponovo imamo bipolarni svet, da su nekako, da je retorika se prilično usijala i naoružala. Da li smo nešto naučili za ovih 100 godina, jeste pravo pitanje. Nadam se da će... Jesu mi naučili ovdje na Balkanu nešto? Gdje su naše te lekcije? Koliko smo stigli kada govorimo i o 90-im godinama? Ja nešto mislim da mi nismo Bog zna koliko naučili. Da. Dobro. Evo sljedeći naslov, da pređemo i na ostale teme, politika. Izabrani srpski advokati za postupanje u sudu za zločine OVK. Početak rada ovog suda je tema koja se već dugo govori, ali neminovnost zapravo početak rada. Naravno da je neminovnost. Evo, ali baš da se nadovežemo. To je upravo jedna od tih stvari za koje pitanje da li smo naučili. U svim državama ovim bivše Jugoslavije gde su bili ratovi, pa da li su osnivali posebni sudovi ili se sudilo pred redovnim sudovima za ratne zločine. Javnost je uglavnom sa velikom pažnjom pratila i, ajde da kažem, navijala kada su se procesuirali zločini nad njihovim stanovništvom. Dakle, da li je to u Srbiji zločini nad Srbima ili u Hrvatskoj zločini nad Hrvatima. A kada se sudilo, ajde da kažem, njihovima za zločine nad drugima, onda se postavljalo pitanje da li su ti sudovi objektivni, da li su i da li ti optuženi imaju fair suđenje. Tako će vjerojatno biti i na Kosovu. Dakle, kako očekujete da upravo to da će kosovsko društvo se ponašati kada bude se otvarala pitanje koje se odnose za zločine oslobodilačke vojske Kosova? Sigurno neće javnosti biti prijatno da bude neko, pogotovo ako je još i možda i na nekoj funkciji u današnjoj vlasti Kosova, kada bude bio optužen, možda i osuđen za ratne zločine. To se verovatno javnosti neće dopasti. Da, i ali dopast će im se ako bude neki Srbin osuđen. Kao što će se dopasti i Srbima ako bude zaista neki Albanac osuđen. Ali sporazum o demilitarizaciji ove kao u junu 1999. godine, malo pre smo i pričali o tome, to što je potpisao taj sporazum komandant KFOR-a i tada vrhovni komandant OVK Hašim Tači. Dakle, sada sudiće se pojedincima OVK, ali recimo kako će to uticati na Hašima Tačija? Pa ne znam, verovatno mu neće biti prijatno. Pretpostavljam da će i on negirati učešće OVK u zločinima. Pa s obzirom da bi je potpisan sporazum o demilitarizaciji, dobro. Pa sve jedno, ne znam, ne verujem. Pa ko bi uopšte priznao? Niko nije priznao odmah. Jesu neki do duše, da, ali tek kad budu pritisnuti. Dobro, ali ima li izgleda da Kosovo u nekoj bližoj budućnosti dobije neratnu generaciju političara? Pa naravno da ima, kao i svaka država. Pa uskoro će i dobiti, pa to već i kad pogledate od... To su punoletni ljudi od 99. Dakle, za više jedno 15 godina, oni će, verovatno 15-20 godina, oni će biti glavni koji će voditi svoje društvo. Dobro, evo sljedeći naslov... Čelnici pokreta slobodnih građana u Vojvodini podneli ostavke. Poslednjih nekoliko nedelja, eto, imala sam priliku da razgovaram i sa gospodinom Jankovićem i sa gospodinom Đilasom. Šta je vaš stav, dakle, zbog čega nije došlo do njihove saradnje? Ja mislim da samo oni to znaju. Šta su vam rekli?
Pa, Pokret slobodnih građana kaže da Đilas nije ponudio jasnu politiku kada govori o njegovom savezu. Poslao je dva puta predlog gde je bilo rečeno uzmi ili ostavi. E sada, kako sve te razlike nije postao taj jasan politički stav do nekako kada je bila kampanja za izbor u Beogradu, to je delovalo potpuno drugačije. Pa do duše, nije se lako okupljati kada nemate neki konkretan cilj. Kad su bili izbori, ovi beogradski, to je bio jedan konkretan cilj oko koga su mogli neki da se okupe. Sada, u perspektivi, vi nemate, dakle, tek za dve godine će biti parlamentarni izbori, ako ne bude... Pa mislite, to je tek tamo par meseci pre nego što budu parlamentarni, okupit će se. Pa, uglavnom ide tako. Pa, mislim, to vam isto kad, recimo, kad izađu ove ankete, kako biste danas glasali da su izbori. To obično nisu relevantne ankete, zato što ljudi o tome i ne razmišljaju jer znaju da izbora nema. Dakle, u onog trenutka kada bude bilo jasno da će biti neki izbori, tada će opozicijnim strankama verovatno biti lakše da izračunaju gde se nalaze i da vide da li im se isplati da se udružuju ili ne. Ali nekako to deluje kampanjski, zar nije? Pa nije, pa uvek je to kampanjski, zato se zovu kampanje. Pa dobro, ali mislim, pre toga, dakle, zar ne treba oni sada da već rade i da se pripremaju za te dve godine kada... Pa bilo bi logično. Trebalo da budu izbori, a ne tih par meseci samo. Kažem, bilo bi logično, ali ne ide to baš tako lako. Evo, ajde da uzmemo recimo 2000-tu. Kako se, dugo je trebalo da se ta opozicija ujedini. A zaista dugo. Počelo je godinu dana ranije, kada je Zoran Đinđić i još nekoliko stranaka kada su napravili Savez za promene, ali to nije bilo dovoljno. Nisu bile ostale relevantne stranke. Ali baš dok nije bilo u izgledu izbora. Tek kad su bili u izgledu izbori, i kada je bilo jasno da jedan kandidat postoji koji bi možda mogao da se suprotstavi, tadašnji Vojislav Koštunica, onda je postalo jasno da može da se ujedini. Pa opet nisu uspjeli Vuka Draškovića da ubede. Pa eto vidite. Sad da vi pitate mene zašto to Vuk nije hteo, pa ja nemam pojma. Ja mislim da ne može ni onda objasniti samom sebi zašto nije hteo tada da uđe u Savez. Dobro, ali od 2012. godine koliko se kompromitovala ta tema kada se govori o zajedničkom okupljanju opozicije? Koliko smo imali izbora, toliko puta se i kompromitovala. Mislim, bilo je tu nekih saveza uspešnih ili manje uspešnih. U principu manje uspešnih zato što je iz svakih izbora Vučić izlazio jači. Kao i sada. Evo, on je ove godine na beogradskim izborima dobio više glasova nego prošle godine na predsjedničkim izborima. Dakle, nešto tu neštima džaba toj opoziciji. Da li će se ujediniti ili neće. Da. Evo i sljedeći naslov. Prosvetari traže jeftine stanove od države. Forum Srednje stručne škole Beograda očekuje reakciju vlade Srbije. To je naslov na danas. Ovakva reakcija prosvetnih radnika je mogla da se očekuje s obzirom da jeftine stanove od države će moći da kupe pripadnici vojske, policije, BIA, Uprave za izvršenje zavodskih sankcije. Naravno da svako želi da dođe do jeftinih stanova. Hoće li im biti omogućeno da kupe? Ja nisam nešto siguran da će biti i ovih stanova za ove pripadnike ovih oružanih snaga i ovih ostalih bezbednostnih struktura. Pa, ako pokušate da saberete u posljednjih nekoliko godina gomilu krupnih obećanja koje smo dobili od ove vlasti, vidjet ćete da malo toga jeste realizovano i da je otprilike disproporcija što je obećanje veće, to je laž u stvari istovremeno i veće i ništa od toga nema. Pa Vučić je rekao da će biti ta kula Beograd, bit će završena krajem 2017. Nije ni temelj položen za to. Tako da li će biti ti stanovi? Pa ne znam, možda. Ali nisam siguran. Pa čekajte, ne znači mi nije jasno. Sada malo pre, evo pre dva minuta, ono što jeste, kaže, po pravu ste potpuno kad kažete da Vučić posle svakih izbora izlazi jači i sa većom podrškom. A onda, evo sada... I onda on opet pobedi. To vam sad nije jasno. Nije ni meni. Dobro, ali nekako sad možemo da očekujemo da će i zdravstveni radnici i oni zaslužuju da dobiju onda... Naravno. Stanuje pod istim tim uslovima. Ali dobro, vidjet ćemo naravno šta će biti. Radoslave, hvala mnogo što ste bili gost novog dana. Neki odgovor izgleda nismo ni vi ni ja dobili, kao ovo i sad poslednje, ali dobro, tragat ćemo za njima. Hvala još jednom na gostovanju. Štampu smo listali sa novinarom Nedeljnika Vreme, Radoslavom Ćepićem.